Kako je lepo imati sva tri obroka dnevno. Mnogi ne znaju šta znači kada ležeš gladan i još kada ustaješ gladan i kada moraš da budeš gladan do recimo jedan sat popodne, gde malo čalobrcneš i da kažemo eto tako samo zavaraš glad i onda nastavljaš dalje da budeš gladan. Danas se nalazimo u jednoj takvoj porodici sa tri prelepe devojčice i samohranom majkom, kojoj kada plati kiriju ne ostaje bukvalno ništa da prehrani svoje devojčice. Pogledajte ovu emisiju, molim vas, i pomozite. Nalazimo se u domu porodice Bogavac, Marijana Bogavac i njene tri lepotice. Evo ovde, kako se zove tađe? Darija, Valentina, Tine. Jelena. Jelena. Jelena, i tu smo sa mama Marijanom. Mi smo u naselju Zelenik. Jeste. Marijana, vi ste ovde postanar sa vaše tri devojčice. Jesam. Već skoro tri godine. Recite mi, vidimo ovako vaš četiri devojke same. Nemamo muškarca ovde nekog. Nemamo sami. Nema. Nema ja. Nema. Aha, a bi voljela da ovde imamo nekog muškarca da vas čuva? To je. Marijana, suprug vas je napustio, je li tako? Nije sa nama već neko vrijeme. Tako da smo same se borimo sa svim i nekako se nadamo da ćemo da uspijemo. Tito vodina, tito. Da, ti ćeš sa mnom da vodiš emisiju, može? Može? Može. Ti si jedno sunce. Eto, kad imate ovako sunce, opet je lakše nekako, jel da? Da se sve prevaziđe. Pa jest. Tete. Mnogo bolje. Zagrliš mamu, onda je mami lakše, jel tako? Da. Koji su to problemi koji vas najviše muče? Bogu mi veliki. Nemaština. Ono najosnovnije za djecu što njima treba. Ja ne mogu da im obezbijem. Najosnovnije je šta? Pa sve prvenstveno hrana, izdvajaju se od mnoge djece po svemu. Čak i od ručak u školu Valentini uplatila gospođa Leonora iz Tuza. Isto preko banke hrane. Znači da kažemo da smo i mi saznali preko banke hrane. Na Facebooku smo pročitali, gospođa Marina je objavila da vi imate veliku potrebu. Jeste, Marina je već evo skoro više od dvije godine sa nama. I vjerujte, ne zaboravlja nas za bilo što da je u pitanju, bilo u hrani, u odjeći, obući, u higijenskim sredstvima. Uvijek je tu da nam pomogne, ni izdvaja nas u ničemu. Tu je i hram koji nam donosi i obezbijedio ručak iz narodne kuhinje pri hramu. Ali sve to, ne znam, nije dovoljno. Mi smo ovde obučeni, kao što možete da vidite. U kući smo, zato što je ovde jako hladno. Vi imate potrebu za ogrevom. To je ono što smo mi saznali. U Podgorici su počeli hladni dani i poče da duva sever. Svi znamo kako je kad duva sever, posebno kad ne diktuju prozori kako treba i vi ste gore na spratu. Tako da su deca jako često bolesna, vi imate upalu pluća i tako s tom upalom pluća i radite, čistite kancelarije. Jeste. Sa tom platom zarađujete koliko? Mislim, koliko vam je plata? 150 eura. I to je sve što vi imate za mesečno? Jeste. A stan plaćate koliko? 130 eura i struja, voda,
sve. I to ne možete sve da platite od jedne plate. Ništa vam znači ne ostane za hranu? Ne ostane za hranu, a i nemam sve račune da izmirim. Čak sam i dužna i za struju i kirija mi dolazi sa 20. opet i mislim nikako na kraj ne mogu da izađem i ne znam kako dalje. Ono da kažemo da ste vi izgubili socijalnu pomoć zbog penzije, ili tako? Penziju sam primala nepune 2 godine za majke sa 3 djece, ali i to su evo ukinuli. Vi ste napravio darmar, znači koliko niste informisani, znači većina žena koje su rodile, koje imaju 3 i više dece, koje su možda primale socijalnu pomoć, ili tako, izgubile su zbog penzije i sad nemaju ni socijalnu ni penziju. Ni socijalnu, ni penziju, čak su... Ni muža, ni stalne prihode. Ništa. Ništa, sve je izgubljeno, tako da pisala sam čak i gradonačelniku za pomoć, mislim, javio se, još nije. Gradonačelniku bi uputili apel, znači to je za gradonačelnika, ovo drugo što ćemo da tražimo, to tražimo od građana, znači, a gradonačelniku bi tražili šta? Pa molila bih ga za, makar, ne tražim ništa specijalno, samo jednu sobicu gdje bismo mogle nas 4 da stanemo, ništa više ne tražim. Znači, bukvalno jednu sobu da one imaju, da ne moraju da plaćaju kiriju, da je njihova. Znači, jer 130 eura, a 150 plata, ja ne znam kako vi preživljavate stvarno. Teško, evo, znamo nas 4 samo. Kažete, hram vam, ja pokušavam da se namestim zbog nje, zbog mikrofona, inače, da dođeš ti kod mene da sediš ovde, hoćeš? Hoćeš da dođeš kod mene? Hoćeš lepotice. Hram vam pomaže što se tiče jednog obroka, za to ste sigurni da kažemo. Šta dobijete? Hoće neko od vas devojčice da mi kaže? Šta dobijete? Hoćeš ti? Može. Pa dobijemo nekad pasu, nekad boraniju, nekad imamo pohovanu piletinu sa rižom, s povrćem, dobijemo supu s povrćem, tako. Nekad dobijemo mlijek, ustočak i jogurt i sokove, nekad sladoled, usto, tako da. A da kažemo, mislim, hvala Bogu za taj jedan obrok, ali i o taj jedan obrok, a deci treba i 3 do 5, posebno kad su u ovom uzrastu. Pa onda nekad raspodelite taj jedan obrok, jel tako? Malo ostanete gladni za ručak da bi imali za večer. Da, tako je. Šta radite? Pa jednu za njega spremamo, jednu za Vatku i podijelimo nas 3 i tako onda da imamo za večer. A jeste nekad gladni išli u školu? Jesmo, tako skoro svaki put, ali nema veze. Stvarno? Da, stvarno. I kako se skoncentrišeš u školi ako si gladna, kako, ili možeš da razmišljaš? Pa mogu, učim, pa mi je lakše, razmišljam, nema veze što sam gladna, razmišljam. Nekad i nasamce, pa što primaju užin iz moga dalenja, kad ostane ono odužina, meni nasamce dadne. Nekad. Tako. Da ti nastavnica odužina? Da, nekad, kad ostane viška. No. Naprimjer, ostane viška jabuka, meni nasamce dadne jabuku i ja onda jedem to. Ti ljubavi, ali si gladna? Jesam. I kod nas primaju užinu i što ostane meni u teca da i naprimjer ako staje jedan sandvič, teca mi da. Tako. A kad legnete da spavate uveče, u stvari pred spavanje, pa kad otvorite frižider, šta je u frižider? Ništa. Ništa. Mi onda nekad pođemo i gladno u krevet, ali s vremena na vrijeme podijelimo na i tanjih supe, pa nam ostane tanjih, pa dijelimo na strina. Pa. Ja, možeš da zaspiš kad si gladna? Mogu. Kako se uspavaš kad si gladna? Te ne krči stomačić? Krči, ali
zaspem. A vama? Je li vas boli duša što su one gladne otišle u krevet? Pa ne možete ni da zamislite koliko. No mi je da vam opišem taj osjećaj. Nikako. Mnogo boli. Jel bukvalno se dešava da nemate ni brašna, ni jaja? Znači... Bukvalno ništa. I uvijek se nadam bit će bolje s jutrom. Imamo vjeru u Boga i nadamo se. Recite mi, pominjali ste da ste da su deca baš bila bolesne, da ste pozajmili euro da kupite litru mlijeka. Jeste, to je bilo juče. Za nju nisam imala mlijeka i pozajmila sam da kupim. Ali dešava se. Kako se osjećate kad razmišljate tako i kad vidite ljude kako imaju i kako fino žive i a sve ovo što se vama dešava u zadnjih par godina? Pa znate kako? Nisam bila nikad ljubomorna niti zavidna da neko ima da, što ja nemam. Ali isto vam nije sve jedno. Kad vidite neko ima sve, neko nema ništa. Opet pomislim da imam njih tri, to mi je dobro. Pa, nadaš se. Otvorio se nedavno ovde diskont, jel tako, ovaj veliki, i šta ste videli? Šta li se zabolao? Kad sam vidjela kako sve trguju, nose kese. Naroda bilo, jel tako? Naroda. A znam da mi njih tri nemaju kući. Pa vjerujte, prvi put sam poželjela da neko nešto izgubi, da ga ja nađem. Vi ste tražili 5 eura? Jesam. Jesam, samo da vidim moću li ih naći, eto i ja njih da obradujem. Teško. Kad je krenulo sve ovo teško, Marijana? Pa evo nazad možda 3-4 godine. Tada je sve krenulo nešto nizbrdo, ne znam zašto, ali nikako naprijed da krenem. Ama baš nikako. Što god uradilo, čini mi se da idem unazad. Da nikako naprijed ne mogu. Svega ovoga i njih dvije su popuštili u školu. I... Ali imaju razumijevanje što se toga tiče i društvo i drugarice. E sad tu već ima razlike među njima. Oni već imaju, one ne imaju. Pa... I one same se osjećaju drugačije. Tako da... Čak i kad radim, čuvaju sestru. Pomažu majke u kući. Opet vi. Ljubav je lep. Kako ste psihički? Pa vjerujte mi, nekad nestabilno. Imam osjećaj da ću nekad poludi. Ne može sve. Imam osjećaj da će mozak da mi eksplodira. Pa kad mu vati i bije si nervoza, ne znam na koga da izdušim, da li na samu sebe ili... Nije lako. Često se bojite da će da vas pitaju daj mi mama da jedem, a vi nemate što. Traže. To je ono što... Ne traže. A vi znate da su glavni. Znam, jer nema kod inda. Ali sreće mi je te ne traže. Jes mi jednom dadi iz škole došla. Njena drugarica u školu neki. Da li, šta je dobila sine telefon, šta li? Pa mama veli sve imaju. Ja nemam. I onda sam joj ja objasnila neke stvari. Da ne možemo svi sve da imamo. Da je najbitnije da nismo gladni, da nismo žedni. Da smo zajedno, a sve ostalo ćemo s vremenom. Nadam se moći. Možda nekad i ona bude imala to. No, rekla sam joj da treba da završi školu.
da postane neko i nešto. Pa možda ona bude imala. Oni imaju i nemaju ni knjige koje su im potrebne, ali tako, lektire im fale. Šta vam fali, deco? Pa, lektire i... Pribor, je li tako? Za pisanje, je li? Da. Za likovno, je li? Šta fali? Pa... Italijanski sam čula. Da, na njega piše... Italijanski za šesti, ali piše na njega progetto, piše na njega italijano, junior i jedinica piše na njega, to je udžbenik za šesti i sedmi razred, za osmi i devet je druga knjiga. To dođe ujedno i radna sveska i knjiga. Dečica kod tebe u razredu, kako se odnose prema tebi, recimo? Super, družimo se. Ne prave razliku, jel? Da. Ti si imala čak i pomoć tvojih drugara. Da. Pa najviše od njene moje drugarice, njena majka je našla pomoć, pa je znala nekada on donese i deterđente i hrane i svega. I onda oni su prezivaju kao Đerović. Dobro, pozdravljamo ih ovom prilikom što su tako dobri bili. Ili imamo da spomenemo još nekog, i dnevnica vam je bila pre dve godine? Jeste, pre dvije godine je bila emisija Dnevnica, bili su Bilja i Vlado. Htjela bih i njima da se zahvalim na svoj pomoć što su mi pružili, podršci. Marini Medević i Banci Hrane, koja je već tri godine uz nas, pomaže nam stalno. I ovaj namještaj obezbedili? Sve. Htjela bi i narodnoj kuhinji pri sabornom hramu potvoriti da se zahvali. Če je bilo bolest? Znači, htjela bi da zahvalim svima koji su mi pružili pomoć. Pa nije važno, makar i podršku. Zgodno je to što stalno zavisite od nekog, je li tako? E, to je najgore. I sad, to se desilo pre dve godine, pre tri godine, ne znam, ali vama svakog dana treba hrane, treba vam svakog dana ogreva, strah i da će vam sljedećeg mjeseca iseći struju i to je ono što je najgore. Jest. Vjerujte mi da ne znam kako da. Što je najgore i kad je ona bolesna, njih dvije ne mogu u konje. Gleda. Sigurno da nemate dovoljno ni voća, ni povrća. Ne, to i ne pomišljam. Stvarno. Kad ste jeli, decu, nešto lepo? Kad ste se najeli zadnji put da kažete, što sam se fino najela? Pa za novu godinu Marina je donijela, imala sam kiša i zvala nas i donijela nam paketiće i svega. Marina Medević. To je bilo za prošlu novu godinu, znači pre godinu dana skoro. Donijela je hrane, donijela je mesa, donijela je svega. Šta voliš da jede? Šta ste jele? Pečenje? Da. Jeste bili srećni, je bilo lepo u kući kad se ima, da se ruča koliko treba? Da. Jako smo presrećne. Bili ste presrećne? Šta bi vama najviše trebalo? Šta bi vi najviše volele, evo vas dve ovako, jedne ozbiljne devojke? Šta bi volele najviše? Pa ne znam. Znam. Pa, telefona, telefona, pa bilo malo, bilo veliki, da, pošto evo vidim društvo moje ima telefona, a ja nemam, i onda telefona. A da, kad se otvori frižider, bude puno? Je to važno? Jeste. I da bude toplo u kući kad se uđe, je li važno? Da. I da ti imaš cipele tvoj broj, a ne da nosiš broj manje cipele pa da ti krvare noge. Isto da kažemo broj cipela koje ona nosi. 38, 39.
39, sad zavisi da kao lupa. Ima ona ima cipelice? Zimske. S njej što je ostalo, tako da... O njoj se spava i ona je razdražljiva. Jel ste, jel hram donosio ovaj hranu ili treba da ovaj... A kada, ukoliko donosi? Od 12 do 1, ono, nekad od 12, 12, 20, kako kada, ali uglavnom donesu. Evo ih upravo očekujem. Da, moguće da ćemo ih sačekati. Možemo li da vidimo? Će neko da mi otvori frižider da vidim? Hoćeš ti? Ajmo. Znači, frižider. Porodice sa troje dece. Prava gozba, jel da? Evo, pa ko nema srca, nek ne gleda. I neka ga ovo ne zaboli. Kada sednete da jedete danas, onako obilnu trpezu kad budete imali, setite se da ove tri devojčice ovako kad otvore frižider mogu da pojedu možda neku ubuđelu feferonku ili džem od borovnica ako ima hleba. Ako ima hleba, pošto nekad ni hleba nema. Je li tako? Tako je. Ali danas iz hrama pa imamo hleba. Da. Danas imate hleba, jel? Da, zato što danas iz hrama. Danas iz hrama? Da, nedeljom ne donose pa jedemo na jučerašnji hleb. Koliko hleba dobijete dnevno? Dva hleba na jedan dan. A onda uveče ako vam ostane samo hleb, to večerate, jel? Pa... Večeramo to ili ako nam ostane ta njih supe, pošto dijelimo, mi to podijelimo pa pojedemo s ljubom. Šta ti voliš da ručkaš ljubom? Pa ja bilo šta. Torte, jel voliš? Nešto slatko? Da. Kad si jela zadnji put tortu? Pa za moja rođendan Marina Medović je naručila tort i platila je. I... Sve Marina znači pomagala. A kad je bio rođendan? 27. oktobra. Znači pre mesec danas jela tort. Dobro, ajdemo da vidimo. Ovo su sobe. Jel možemo da vidimo gde spavate? Ovde spavate sve tri, je li tako? Da, majka, ja i Tina. Zgučite se onako da vam ne bude hladno sve. Da, zgučimo se da vam ne bude hladno, pošto uveče zna da bude baš hladno i onda da. Posebno zato što se ne greje. I onda kad ustanete u hladno, a moraš ujutru rano u školu, je li ti neprijatno? Pa jeste, ali moram da spremim za školu i to. Reci mi, molim te, ti u školi uredovno kasniš, zašto? Pa zato što idem pješke do škole, a majka nema para za autobus, pa idem pješke, tako da. I ti sestra? Da. Dobro. A ti ljubavi, reci mi, i ti ideš pješke u školu? Da. Ja idem pješke u školu, pa kasnim 2 minuta i... 2 minuta kasniš, joj. A kad je kiša, koliko kasniš on? Onda kasnim 3 minuta. Ljubavi moje. Znači, mama nema da da za da se kupe, da se izvade ove karte mesečne. Pošto nemamo za hleb, a tek za mesečne karte, nema šanse. Da, to je već luksuz. Evo ovako sad... Marijana, vama treba da kažemo, kako smo uputili apel gradonačelniku, nadamo se da čuje i da ponovimo zaista od ovoliko stanova i kuća, jedna soba bi njima izmamila, nego bi ih učinila vrlo srećnjima. Ali ono na što pristaje Marijana, a ne bi pristala većina naših ljudi ovde, je da živi u selu, da dobije neko parče zemlje gde bi mogla da obrađuje zemlju, i možda da gaji neku stoku ili nešto ili živinu, šta god,
Evo, puste su nam, znači, pusta nam je zemlja, vidimo i sami da se iz sela odlazi narod i da su sela pusta i sigurno da postoji mogućnost da ova žena sa troje dece dobije barem u selu nešto, znači, ili neku kućicu sa njivom ili parče zemlje, je li tako? Jeste, jeste, tako je. Kad bi bilo, ali se nadam. Voleli bi da se bavite poljoprivredom? Bilo čim. Samo da njih trimu i da ih izvedem na pravi put. Drugo ništa. Evo, to može da bude i evo, da uputimo i apel možda nekom ko bi mogao da im pokloni zemlju koju ne obrađuje, koju ne koristi, koju ga ne interesuje, neko ko je urban prosto i ovo, ne mari mnogo za možda neko nasledstvo ili neko parče zemlje da odvoji i da ovoj porodici da učini jedno izuzetno plemenito delo. Onda, drva. Drva su nam važna. Imamo ovde puno njih koji seku šume i nekoliko kubika drva. Koliko bi vam trebalo za početak? Pa 2-3 metra. Ona je skromna, znači 2-3 metra ne bi podmirile potrebe za koliko? Za mesec, dva, je. Pa mogli bi da izguramo, eto, toliko dovoljno, samo da im nije hladno drugo. Znači, evo, ajde 5, ali i 2-3 kubika, znači oni bi bili zadovoljni. Hranu. Znači, ljudi, molim vas, nemojte da ostanete gluvi na ovo što smo vam pokazali, frižider, znači što su ova deca ispričala da gladne idu u škole, jedan obrok dnevno, voće i povrće nisu ni gledali. Znači, verovatno ni meso, što su non stop bolesne. Znači, potrebna im je hrana i eto, lektire, neki pribor za školu, za likovno, čizmice, tople čizmice 38,5. To je nešto što, da kažemo, su neke primarne potrebe, jel tako? I bilo bi dobro da ti dobiješ neki stalan posao. Znači, da ti ide staž ili da bi ti bila i veća plata ili prosto taj neki rad u selu, kako god već, plus ovo što radiš, je li tako? Da, to bi mi najviše i trebalo. Onda ne bi zavisila od pomoći drugih, nego bi mogla, ovo je jedna vredna žena koja hoće da radi, pomozite je. Znači, da može da zaradi dovoljno za svoju porodicu i da, eto, ne plaće kiriju, nego da može da bude na svome. Jer mnogi imaju i ne koriste ovo to što imaju. Ništa, ja neću više da vas zadržavam. Hvala vam što ste nas pozvali da podelite svoju potrebu sa nama. Hvala vama što ste se odazvali pozivu, što ste tu da nam pomognete. Tokom emisije će ići broj žiro računa, Marijanin broj telefona, adresa, znači, i broj telefona banke hrane. Tako da možete, znači, što god vam odgovaralo, da li da uplatite, da li da, ukoliko želite da donesete direktno i da vidite kako oni žive, moći ćete, znači, to možemo i sad da kažemo, znači, ovo je naselje Zelenika, ulica je Manastirska broj 6, jel tako? Zadnji sprat kuća i ukoliko želite možda da lično date novac ili bilo šta negde da se nađete s njom u gradu ili sa devojčicama, i to je za to postoji mogućnost, ili banci hrane. Hvala vam što ste bili sa nama. Ovo su bili isto heroji i senke. Još jedna emisija, sasvim drugačije. Doviđenja i prijatno.